peca da ode. Uvrtili su u glavi. Pa da. Ne može se popnem. Obožavam se! To jedno, imali se da će da padne. Jajmo. Drži se, Aco. Drž se, Aco. Što te gazi? Znaš ti koliko je napor? Znam, meni se... I nešto jako jako čudno se dešava sa telom. Da, ne znam zašto. I gledaj, ovo mu je prirodan položaj. Znači, ovo mu je prirodan položaj. Razumeš? Pa ne... Jedino ovako mogu da se osjećam normalno. Zato što je ko sport. Razumeš? Šutiš malo. Mnogo blesavo. Ja trebam da vežbam. Ko Ja je? mogu da... Čipule, unesem glavu. Čekaj. Šti? Ajde, Neđo. Pa ne, Sad ćemo, samo pustite da se ništa ne dira. Snimi se samo ona. Sad ja trebam da bacim. Pišu stane. A ovo ne znam. Sladoled džija. Kako nema, evo ti za sportove kaljače. A Beograđani vjerojatno ne znaju za... Hoćenje. Ne znam, bočenje. To znaju neki. Sanki.